Železnica je moja velika ljubav. Moj deda je bio železničar još pre Drugog svjetskog rata. Moj otac je radio na železnici I tako da sam ja nasledio to, pa sam ja sad potom železničar. Kada se gradila stara postojeća stanica, tada je Beograd imao 36.000 stanovnika, a sada ima 2,5 miliona. Tako da, očigledno da ta stanica više ne može da zadovolji potrebe Beograda. I onda je odlučeno da se pravi nova glavna železnička stanica. Čovek kad radi neki veliki značajan objekat u jednom gradu, mora da ima viziju. Projekat Beogradsko železničko čvora je otpočeo još davne 1974. godine. Kuvajtski fond je na neki način verovao u nas da ćemo uspeti da završimo ovaj projekat. I ta vera u progres je nešto što vredi mnogo više od para. Lokacija ove buduće glavne železničke stanice povezuju grad Beograd sa zapadnom Evropom. Efikasnim sistemom železnica, integrisanim u sistem evropskih železnica, se očekuje jedan snažan privredni rast I samim tim jedan kvalitetan život za ljudi. Jedna od velike koristi koje grad ima, to je da se oslobodi prostor stare stanice u najstrožem centru grada. 80 hektara zemlje pored reke Save je veoma dragocen. Ovo je lokacija gde je sada aktivan projekat izgradnje, nego uopšte kultura, života u gradu, u Beogradu, se polako menja sa ovim velikim urbanističkim projektima I sve više ljudi koristi zapravo blagodeti reka. Da li se to zove metro, da li se to zove light rail, da li se to zove klasična železnica, prigradska železnica, čínski sistemi su najisplatljiviji I najbolji način prevoza. Svi ostali su minorni. Naša je želja da kroz ovu stanicu jednog dana prolazi jako puno vozova. Ako može preko 100 vozova dnevno, to bi bilo ovako za sada uspeh za nas. Možda moj deda I vidi stanicu sa neba, to ne znam. Ali bi se sigurno jako obradovao koliko je železnica napredovala